Glava 15. Tada zapjeva Mojsije i sinovi Izraelovi ovu pjesmu Gospodu i rekoše ovako. Pjevaću Gospodu jer se slavno proslavi. Konja i konjika vrže u more. Sila je moja i pjesma moja Gospod koji me izbavi. On je Bog moj i slaviću ga. Bog oca mojega i uzvišivaću ga. Gospod je veliki ratnik, ime mu je Gospod. Kola faraonova i vojsku njegovu vrže u more. Izbrane vojvode njegove utopiše se u Crvenom moru. Bezdan ih pokriše, padoše u dubinu kao kamen. Desnica tvoja, Gospode, proslavi se u sili. Desnica tvoja, Gospode, satr neprijatelja. I mnoštvom veličanstva svojega oborio si one koji ustaše na te, pustio si gnjev svoj i proždrije ih kao slamu. Od daha nozdara tvojih sabra se voda, stade u gomilu voda koja teče, stinuše se vali usred mora. Neprijatelj reče, tjeraću, stignuću, dijeliću plijen, nasitiće ih se duša moja, izvučiću mač svoj i strijebiće ih ruka moja. Ti dunu vjetrom svojim i more ih pokri i utonuše kao olovo u dubokoj vodi. Ko je kao ti među silnima, Gospode? Ko je kao ti slavan u svetosti, strašan u hvali i da čini čudesa? Ti pruži desnicu svoju i proždrije ih zemlja. Vodiš milošću svojom narod koji si iskupio, vodiš krijepošću svojom u stan svetosti svoje. Čuće narodi i zadrhtaće. Muka će spopasti one koji žive u zemlji filistejskoj. Tada će se prepasti starješine edomske, junake moapske spopašće drhat, uplašit će se svi koji žive u hananskoj. Spopaće ih strah i trepet. Od veličine ruke tvoje zamuknuće kao kamen dokle ne prođe narod tvoj, Gospode, dokle ne prođe narod koji si zadobio. Odvešćeš ih i posadićeš ih na gori našljedstva svojega, na mjestu koje si sebi za stan spremio, Gospode, u svetinji, Gospode, koju su tvoje ruke utvrdile. Gospod će carovati do vijeka. Jer uđoše konji faraonovi s kolima njegovim i s konjicima njegovim umore i Gospod povrati na njih vodu morsku, a sinovi Izraelovi prijeđoše suhim posred mora. I Marija, proročica, sestra Aronova, uze bubanj u ruku svoju, a za njom iziđoše sve žene s bubnjima i sviralama. I otpjevaše im Marija, pjevajte Gospodu, jer se slavno proslavi. Konja i konjike vrže u more. Potom krenu Mojsije sinove Izraelove od mora Crvenoga i pođoše u pustinju Sur. I tri dana išavši po pustinji ne nađoše vode. Onda dođoše u Maru, ali ne mogaše piti vode u Mari jer bješe gorka. Otuda se prozva mjesto Mara. Tada stade narod vikati na Mojsija govoreći, šta ćemo piti? I Mojsije zavapi ka Gospodu, a Gospod mu pokaza drvo, te ga metnu u vodu i voda posta slatka. Ondje mu dade uredbu i zakon i ondje ga okuša i reče, ako dobro uzaslušaš glas Gospoda Boga svojega i učiniš što je pravo u očima njegovim, i ako prigneš uho k zapovijestima njegovim i uščuvaš sve uredbe njegove, ni jedne bolesti koju sam pustio na Egipat neću pustiti na tebe, jer sam ja Gospod, ljekar tvoj. I dođoše u Elim, gdje bijaše 12 izvora i 70 palama. I ondje stadoše u oko kod vode.